Simone? Ej, Simone, je počelo. Oprate mi Ivan Stojanović je. Brate, ovaj Taču, mogu li mogu igrat? Je li neko od vas sa njim u savezu? Kuća, nije još War Commanda izašao. Taču. War Commanda izlazi, znači, iskreno... 22. septembra. 22. septembra, tako je. 22. septembra dodalo pirma, ona je već izašla. Kuće. E. E što ti imaš protiv Taču? Ne, sad pitam ko su. I da li mogu li mogu igrat? Možemo objaviti rat. SR ih jednom pojebo, to je bio ono, sjećaš se, mi smo ratali protiv njih, a Bardonija se nije pojavila onaj put. A, to su oni, tačno? Da. Ne, slobodno je, slobodno je, ali zašćeš im rat objaviti što imaš protiv njih. To su onako petki, ako išta. Ništa, brate. Kad je bilo protiv Bardonije, to je bila Kanada, nije bio i tačno. A bila je Kanada, i tačno su poveli Kanadu. E, ali zamisli, meni je cilj jedini u životu da ja lično odrežem glavu MUFSTP 11. Zašto ja to... Zašto MUFSTP 11? Znaju radio krenat sve. A ide mi na živci. A i meni nekako. Evo to nevam što je opet napravio crnu glavu jebe mi mater. I da, i to na području Vatikana kao države. Čega, ovo moram malo stream da se, ovaj, da se... Da se refaš, da. Da se refaš. Zašto budete, ovaj, da se... Ako bude muš napravio Crnu Goru da bude carevna, znate već šta radimo. Ja mislim da muš 111 bi trebao, ne znam... Ne. Raditi još jednu Crnu Goru. Ne znam, čovjek je malo čudan, ja bih rekao, mrvicu samo. Gdje ti je u pitanju? Nije čudnije one brate, odalnih braća i brate što su otišli usred Afrike i napravili srpsko carstvo. E da, Zlajo. Želiš čuti jedan cool faktoid? Ko? Je li živ? Da, živ. Želiš čuti jedan fora faktoid? Slušam. Svaki put kad si voice chat sa frontom, ima onako 50... Kako ti je ko Schrödingerova mačka, da će on da on drka do priče s tobom. To je interesantno. Ja za to znam. Opa, hvala, Spire. Ja za to ne znam. On je jako interesantan dečko. Ja mi njega banalo. Ili ga peram jutao. Što ti je taj jako interesantan dečko uradio? Ovaj, pa, naš den on dobio mute na 7 dana zato što je puštao ovaj prljivu djeci na voice chatu u ovom. I to mora neko vidjeti. A meni su najjačini likovi na PK što brate pravi Minecraft Redstone tutoriale. Ja se slažem, ja mislim da bi PH trebao biti za svaku vrstu sadržaja. Da ne bude ko YouTube, da se ne mogu pornići sad. Znači, slušaj, trebaš onako kad završiš drganjem, samo otvoriš Redstone tutoriale na istoj stranici. Zamislim. To je svijet koji ja želim. To je raj, brate. To nije svijet koji ja želim, to je raj za mene. Lažem se. Koster talents. I što je najjače, to radiš redstone sa onim post not clarity-em, tako da ti odmah lači. Ja, brate, ovdje u kankanu pravim ogromnu jebenu luku. Odlično, ja se ne sjećam kad sam zadnji put na hogu išao.
dobar gelat pov. Gle, ja radim svoj posao, to što ne trebam ući na Hog za taj posao. Odolazim na Hog, mislim da igram Hog, rekreativno. Ja, tak, imaš li bogati... Oui? A ovo tek priča, ja nisam niška... Da. Uvijel sam imaš u gigu, nice. Imaš li, kako se ono govno, Riptide 3 ili jedan Breaking 3 gigu? Vrlo lako moguće da imam kod sebe. Ajde, bogati. Dobro, da. Dam ti Chorus Fruit za to. Učeo, počeo ću mi. Chorus Fruit za to. Pa eto, je item. Brate, ja imam Endstone, imam onaj Chorus Flower, ja njega uzgajam. Oh my god. Tekoš da kupiš Endrod. Ne, hvala. Ovo, tamo peš. Šta? Kako misliš da drupo čuje? Ne. Ha? Da. Pa eto, je item. Stvarno, vidi ovo govno, nisani. Mikrofon ulaz. Mislim da ako bude... Koji mi... Koji si ti idiot, Redfire? Čekaj. Osim što se čujem duplo, majmune bolesni. Nek priča neko nešto je. To, znači... Zvini, brat. Ej, se čujem sad na streamu normalno? A, da. Ili se čujem sad na streamu normalno? Ajde, provjeri, molim te. Ja nemam pojma, ja ne gledam stream, ja samo igram Minecraft. Zašto has stopped working? Okej, okay, ne, nije crashovalo, nije se crashovalo. Elisa, gdje sam se ono bio zajebo? To. Uče! Ajde daš po kankan da vidiš ovo. Ajde. Ovaj, atak, reci više to Legi da mi vrati boots. Hoć. Znači, nije vratno je. Ako treba da ti kažeš utru. Uše, izađi gore na platformu. Idi skroz naprijed tamo do vode. Koje vode, bogati je? Pa do izlaza na more. Na koje strano more, e? Jebo ti sve svoj. Brate, ideš, pičiš. Ajmo, ja me nervira. Ma idem ja samo u jednom smjeru, vidim ja tebe. Gdje zba? Aj vam ba. Sačekaj ba. Da ti napravim putić ba. Skon se ba. Ajde penč. Ovo sam sve danas napravio. Vemo lepo. Pogledam. O Giovanni, prijatelju. Ja. Uče, koje su tvoje misle ovome? Jako je lepo. Moram još teksturu da dodam i onda... E, brate, samo 4 gledalca, Giovanni, uradi nešto potom toga. Na čemu 4 gledalca? Na streamu, brate. Sad će reći Avada Kedavra svim Mongoluš na streamu. Gdje mi je Andesite? Moram još ovo s Andesitom da završim i onda... Neko je turin. Lepo ti je ovdje, onako malo je mračno. I posjeći na moju dečju sobu, ali ajde. Gore će bi igrat na ovo sve. Pa dobro, pazi, sviđa mi se koncept. Vidiš, mislio sam da podignem ovako ove drvene stubove i onda podižem sve stone brickove gore do vrha. Aj pogodi koliko imam energijnih zlatnih jabuka. Imam ja to.
Zašto ti je enchantovano, brate? Zato što mi Krimlad nije vratio enchantove. A bila je maksovana. Kako li moja partikla? E, džabe. A ne, meni su čini sa PvP, samo da gledam partikle. Al ne, brate, ovo će biti baš dobro. Hoće. Ali ispao sam retard jer nisam ništa radio na raspustu, jeba ga, bilo mi mrsko da gradim. Evo ti isto, na raspustu sam, ne zapravo na raspustu sam igrao dosta, ali nisam gradio ništa. Na raspustu sam krenuo da skupljam custom iteme, znaš. Ali ja sam, brate, AFK-o za netere tarmora, nisam ništa gradio. Jel se sviđa, ovaj, imaš ovaj custom item? Sviđa mi se onaj, te uzmi onaj dugi custom item u ruke. A brate, a koliko je prošlo vremena, koliko te dugo nisam vidio. Brate, nisam full end raid, čekam toljegu 100 godina da mi vrati boots, jebote. Više me nervira. E brate, otkad je on tebi dužan boots? Brate, otkad smo ono ratovali protiv onih idiota sa knedlom, kad je to bilo, brate? Au, brate, znaš koliko vremena je prošlo od toga? E, pa od tad mi nije vratio buc. E, vidiš, ja nisam, brate, neću da vređa nikog. Meni nije mrsko da napravim luku, pa ja ovako lijepo sve dekoracije pravim. Dok bardonci, brate, uzmu i samo jedan ćošak uzmu i skopaju jeton luk. Pa jebi ga je. A vidiš šta sam ja, znači radi ove tu luke, ja sam napravio onu cijelu platformu. Čekaj, ali sad onako pitanje, imaš li brod, daj mi brod jedan. Šta će brod? Brod, daj brod. Običan. A ako misliš ne mereš se vrat nazad, bit će ispod, idu ovdje drveni dijelom sad ovako. A pa to zato što ja ne mogu ni da se poptem ni da se vratim nazad od luke. Ne, bit će ovdje tu kao drvene stepence, idu dole do dokova. Dole će biti dokovi, ovo tu će biti industrijski dio, tu će biti barreli i ovo ostalo. E, vidiš ovo što si krenuo da menjaš teksturu sa cobblestoneom, ali to ću tim putem. To ću napravit, samo zato, nemam sada vremena, zato što su mi, malo su mi roditelji zabranili kompjuter pa sam upalio. Poz, ko je tu došao? Šljevmir, brate. I sviđa se vuče. Da, jako je cool, ona ti kaže. Mislio sam na ovaj koncept od uvijek, pravci. Znači, sad, jesi sad skontu zašto su bili ovdje oni stubovi od uka? Da, da. E, ali ne znam komandu da premjestim spawn, to će mi isto trebati. E, brate, ima da im doćem tamo na venčanje u punoj ratnoj opremi da ih pobijem sve. Uče, treba pomoć. Čekaj, ovo je jedan. No da sad imam dve katane. E, aj dual builder katana, brate. Ali druga je kod gavrana. Aj, jeba ga. Mogu da ga zovem, ne uđe, ako hoćeš. Neka, to, Ćao, neka, mali, možeš. Piper. Pita te Knedla kad ćete Hogi Oh da igrate. Reci da se izvinjavam stvarno, ali da je ispao problem jer su moji sinać me zaboravili reći kada izađem sa servera, ja izaš upola 12. On misli ja ću da na 10 ostati i onda su mi zabranili kompjuter. Ja sam jučer do ponoći gledao Breaking Bad. Znam, vidio sam streamov si. I uglavnom ja sam sad ću tu pal kameru. Kordu. Evo vidiš šta sam ja sad vratio. Evo vidiš, ovdje tu je ovo tu. Ovo sam otvorio. I osmi ovaj. 2, 4, 6, 8. Pokrstala sam.
Mrži nemoj se vetrom. Igrat sa prekidačima. Uglavnom preko njega palim kompjuter i gasim ga. Oni mi preko tog ugase i ja to upalim. Znaš da je to strašno loše za kompjuter. Ali ja ugasim kompjuter ovako pa onda ugasim preko prekidača. Pa zašto uopšte gasiš preko prekidača? Zato što mi moji gase preko prekidača, ne gasim ja. Recim da to ne rade, da je to jako štetno i po kompjuteru i po utičnicu i po sistemu. To se i ja slažem. Uopšte po strujnom polu, bilo što što ti ide preko tog osigurača ti je šte. Da stalno pališ, gasiš, pa onda ti može doći NPR do povećanog napona u strujnom kolu. A ti kad stalno to radiš može se nešto sjebati. Nije 100% tačno, ali eto. Ako da se sjebe, teško i sinkrolisati. Da se ne može možda napojna ploča sjebati. Šta? Da se ne može možda napojna ploča od kompjutera sjebati. Ma, jaka struja, čovječe, ti da pipneš to ti si umro manje više. Sve iznad 50 miliampera. A jel se može napojna ploča od kompjutera sjebati ako što uradi? Matična ploča. Napojna ploča, onako kocka velika. Aha. Misliš na napajanje, nije napojna ploča, ovo samo napajanje. Pa dobro, napajanje sad zavisi koje napajanje imaš. Moderna napajanja imaju, to je zapravo protiv gromova, bi spriječilo i tebe. U slučaju da prevelika količina elektriciteta se pusti u napajanje se, znaš, isključi preventivno. Dobro. U slučaju da pukne grom, da ti ne sjebe ceo kompjuter. Ali starija napajanja nemaju to i možda ti sjebe ceo kompjuter, počevši od matrične ploče, pa sve do overclockovanja grafičke kartice i ispaljivanja procesora. Aha, okej. Okay. Uglavnom, meni je napajanje se bilo pokvarilo. To je bilo kad mi je Skleper ušao na account. Da. Ko je to legenda, vrati? Ko je taj lik? Ja sjećam, čovjek meni piše u jedan ujutru, kaže, ej, hoću da kupim Argentinu. Kaže, kupio sam pola svijeta, hoću sad i Argentinu, pa ću i ove dalje zemlje da kupujem. Kaže, brate, dogovorio sam se sa Lizardom oko Rusije. Brate, mili, znači taj čovjek. On je meni, znači skraj, još sam se pomirio sa njim, on je meni ušao na account. Zbog njega dva jebena mjeseca čekam da mi dželati vrate jebene custom iteme. Lol, brate. Mene ne bi čudilo sa fazom da ovaj Milan Stojanović Skleper, iskreno. Ja svaki novi igrač, sve sam više skeptičniji da je u pitanju Skleper na altu. Brate, šta misliš kako je meni? Meni neki velja tek što je ušao na server napiše da ja ne mogu kod tebe u državu. A bio sam imao incident sa naga kopljom i nekim likom što se zove kao Clown Pierce. E, da, znam, Clown Pierce 2. Da, to je bio onaj, kako se zove, retard? Kuzmanovski 09, 010. To je bio on. Ozbiljno. Njegov alt account, da. Samo što želati nisu mogli skontat. Brate, još jakni na Discordu. Znači, prešlo mu iz Clown Pierce 01, kako već 010, u Kuzmanovski 010. Brate, na Discordu. Da mislim da si 010 godište, da sam 010 tebi sudio, znači samo onako skučio s mosta. Ja se družim, ja igram, ima lik, brate, zove se Mlade 05, on njemu sam napišeš kad treba prijava za ovaj, kad treba prijava za državu, sam napiše ime, ne treba godine pisat. To otprilike, no. Mama ti je spremila mleko. Uglavnom Vuče, znači svi, uglavnom Vuče sviđa se koncept. Jako lepo moram reći i ja treba da krenem što gradim na Antarktiku da me ne mrzi. Vuče. Eee. Idi u Urugvaj. I idi do nove izgrađene stvari. Spawn Urugvaj. Vuče.
Vuče, ja mislim da ovo jedna... Vuče, ja mislim da ovo jedna od najvećih... Vuče, mislim da ovo jedna od najvećih luka na serveru. Nije. Znači moram te ponovno tras, pa dobro. Jel Urugvaj? Jest Urugvaj. Urugvaj? Da, nemam tras. Jebi ga. Znači, ja sam te najvjerovatnija trasto kao i pola drugih ljudi. Kao zbog neaktivnost pa nisam gledao, ja sam pričao ono. Vuče, napravi, ja šta sam mislio, pošto Kankan više nije Kankan, nego sada sam dobio Konakri pa sam vratio nazad Gvinijesku carstvo. Mm-hmm. Ja sam mislio, brate, da napravimo ovdje neki kao veće brodove koji imaju, jedno, dva, tri veće broda, koji imaju zastave od Konakrija, to jest od Gvinijeskog carstva, i tamo napravim, brate, pošto vatra ne radi, napravim mongolski brod koji gori. Imaš li imam li napisao sani? Šta misliš, kakva je to ideja, pošto vatra ne radi na server. Samo možda pa auto. Breaking. Daj, vrati, ima neko Riptide 3 knjigu? Ne. Unbreaking 3 knjigu? Uf, to možda, mada ne vjerujem. Uglavnom, bitno je da imam jedan glas, znači znači svidjelo se, 100%. Jeste, jako lepo. Ali nisam još završio, ima još dijelova da se napravi. Ima je, naprijed, donji dokovi, to će biti, znaš. E, ja ću sada igrati na servera. Zato što sam jutros u 8 ušao, počeo gurat, a moji meni zabrali kompjuter i sad će još malo da stignu. Fair. Jebi ga. Uglavnom, svidio vam se koncept. Jest. E, Vuče, sada si vidio kako gradim. Šta misliš kako će biti Kankan izgrađen, kad se završi? Lepo. Imam, brate, plan, znači na tu platformu treba više od 50 kuće da stane. Okej. Dobar. Ne računam moju kuću. Pošto će moja kuća biti ko što ima tamo u Vojvodini. Uh-huh. U Četničkom carstvu, bit će ona kao velika vila. Uh-huh. Ali neće biti ista, nego će biti drugačiji dizajn. Uh-huh. E, samo da kopam netherite. Land, spawn, debris, army. Brate, ovaj čovjek neće da me untrusta sa debris, army, thunder, pa to ti je. Brate, on je meni dao trust u svakom klimu koje mi kopu. Ma neću li. Brate, da, znaš koliko propusti. Kopao sam, vidio si zapravo chat, pa su svi pričali, alo Vuče, gasi hakove. Znam, brate. A zamisli ja odem tamo sa bušilicom. Ja mislim da nemam bušilicu. Čekaj. E, vidiš koji je problem. Ja sam... Kome si dao bušilicu? Bogolju. Jesi mu dao za ugljik? Ne, dao sam da mi nešto uradi, kao da mi izravna teren. Čekam još to da mi uradi. I čekam. A meni sad treba bušilica za metro. Pošto pravi metro, da se poveže kao sa argentinskim i ruskim gradovima. Imam ja tunel od Japana. Ta bušilica 100% nije završila koji relje. Ta bušilica 100% nije završila koji relje. Kako misliš? Bogoljub je dao sve stvari koje imaju inventor i relje. Sad relja ima runik stvari, sve ima... ima... Šta sam ja dao tu bušilicu Bogoljub prije... Eto, u petak. E, relja je imao zlatnu bušilicu. Pun nedrec i runih stvari, sve dobio od Bogoljuba. LOL, Relji izgorela zlatna bušilica. Vuče. Eh. Najjači ja, brate, našao metalnu bušilicu neđe u random chestu i uzeo prodaju za nedrec helmet. Ne isplati se.
Te još gore lik kojim sam prodao, ostao sam mu dužan 50.000, a on je na to zaboravio. Uje skol da riper malo pikiksić. Danas se posti. Zašto? Zato što je osjekovanje svjetog Jovana kad smo glavu osjekli. A, da, jo, dobro, dobro me podsjeti. Ja sređujem, pa nisam ništa jeo. Ja sam jeo makarone, ali makone sa uljem, nisam će crveno. A meni nastavnik, zašto je vjerovno meni brat je bio govorio kako se zove da on osjekovanje svjetog Jovana na njegove glave da su njemu brate davali ajvar u manastir. Pa? Znači ajvar i ljeba. Na praznik na koji se ne smije jesti crveno. Aaa. A dobro, taj deo za crveno mi je od uvijek bio malo sumnjiv. I meni je sumnjiv, brate, ali moja mama... Sve su djavane krestitelja, sabor srpski svetitelja. Kada je bilo, ne seri da se ne vidi ništa, lijepo se stani. Vidiš da je bright, ne seri kada je. Znači, Vuče, tvoji expectation za kadem kad su visoki. Jesu. I nemoj da me razočaraš, inače ću dobiti batina. Dobro. Razmišljao sam napravim veliku crkvu. Poput one u Beogradu. To je s manastira, hrama. Okej. Biće oko 50 nešto kuća, bit će moja kuća, bit će za gradski parlament. Pošto taj mi grad treba biti najviše sređen. Zato što, em što ima izlaz na more, em što ima, znači ima dobar teren iza sebe, ima planine, ima ravnice, ima more, nema čega nema, ima šume. Okej. Znači, em to. A, i najpovoljnije mi je mjesto, shvataš? A i zbog rudare je isto. O, ja sad kopam na streamu. Uče, šta misliš, gdje napraviš sljedeći klim? Proširit ću Antarktik, za 200 kada će ga proširiti. Okej. Okay. A šta misliš gdje da ja napravim sljedeći klim? Pošto je meni plan originalno, da klimam oko pola Afrike. Ne bi mogao. Zašto? Mislim, Vuče, nije da klimam, brate, nego se proširujem preko War Commanda i shvataš. To i pravi manje, ovako manje klimove koji su u blizini ovih. I onda kad prođe rat, uzmem od ovih klim, povežem ga sa manjim klimom i proširim ga. Mudro. Ali to se mora preko političke mape da prođe. Da. Vuče, hoću da pravim zidove od kankana. Da ih pravim okolo na... Šta se to čuje u pozadnji, Vuče? Ne pitaj. Aj malo tiše, bogati. Brate, čuo sam stenjanje u pozadnji. Jeste bilo. Jao, vrati mili. Šta to Gavran snima za PH? Nije Gavran. Sestra. Blizu. Rođaka. Dalje. 15. rodić. Ne, nego rođaka je dalje od onog što treba da bude. Polu sestra. Drugarica. Aaaa, jes. Klepar, ja pitan Sklepara šta radiš sada ili igraš MC. Kaže, pa ne igram MC, ali imam svoj server, hostim ga. Da. I kaže ovo meni, jeba ga nisi me pitao ranije, ne možeš ti ući u prvu sezonu, ućiš u drugu. Ja ga pitan kada je druga sezona, kaže on tek krajem januara. Ja njemu jebot sve svoje. A jebi ga, brate. Jel ti igraš tu? Ne. Znam koji je server i ali ne igram. Brate,
Meni je sada, ja se sada sam fokusirao brate na Hog, ne igram više na nikakvom serveru, samo praktičujem za UHC-ove na drugim serverima. Ja ovo igri dalje igram malo na HCL. Na, ja na Hypixelu došao do 500 i nešto vinova i da švarlom više. U Bad Wars. A Skyblock da ne pričam. Skyblock moj drug mi dao njegov ostrvo, znači dao mi sve pare pošto je izašao. Imam najjači armor, sve imam u fazonu. Jedna 45 miliona i do sadlo više. Još uvijek ne mogu skontati da je moj drug napravio za nešto miliona od prošenja na Hypixel. Jesi siguran? Ne. Čekaj, zašto ti je drugarica stenjala u pozadnji? Zato što, brate, idiot. Zajebavate ili su nešto drugo nešto? Aha, dobro. Kuće, pitat će nas moje oko 6-7 da mogu na kompjuteri, ako ne vjerujem. Ako budu dali, onda idemo da, da kasapim ovi. Koga? Na venčanju, isto oko što je, isto oko što je bio Galeo. Sjećaš se vjenčanja od Sky i Čopleka, Galileo izvadio vlašku, pobio na sve redom. Da. Trebao sad da budem pop, ali sam imao posla, pa u real life, pa nisam mogao da dođe. Ja sjedio pored Pivexa. A jebi ga, vrate, očito tako. Koja god za dva korisnika da me gledaju sve ovo vreme, imam samo da vam kažem da ste carine. Hvala Vuče. Hvala. E Vuče, što ti ne mogu komentarisat na stream? Evo ne znam. Prvo da me zapratiš. Čim da jesam već. Brate, ja srčujem na... Ja srčujem Vučko, izađe mi neki jebeni crtani. E, sad će to brzo da se sredi, sređujem to. Vučko, e, našao sam, nije povuk sve svoje. E, sada je live, tu watching. Našao Vuč, tu je. Ej, ali ma čuješ Vuče? Čujem. Relja, šta radiš večeras? Uče, ja moram izaći streama zato što mi pucaju uši od mog piskavog glasa. Samo ga otišaj. Ništa, onda objavljujem rat kao koja se država. A da... Ajde, odoh ja. Ćao, odoh ja. Meksiko, pozdrav, pozdrav. Ajde, čao. Zato. Ok. Da to nije crtane za Olimpijadu u Sarajevu. Jest. A ja neću rat, ne moraš. Var komanda dolazi za par dana. Baš kad sam pitao 22. septembra. Ko se napada 22? Svi. Svi? Svi. Počeš od Relje. Ma respekt. Jebat ću mu ja majku. Šta ti je učinio? Iznerira me. Aha. Kakav si sa njima? Koja vam država? Nemam vlage, ba. A dobro.
šta ne znaš, kad je srebao bila zeska za 24 mjesta utavljena, pa je bio Vučko. Da, brate, da, da, bukvalno sam, znači bukvalno sam to ja. Koliko već streamam? 35 minuta, e brate, dosta. A, šta misliš? Šivimire, jel dosta streama? Pa ne znam. Kako bi jedan moj drug rekao, malo li, malo. Pa je malo, ali ono, brate. Biće stream faza, oni su u toku dana na svadbi, ono, ono dvoje debila. Ovaj... Aha. To je to. Aj, kaj ćete, aj, ćao. Svi ste imajmuni. Šalim se, obožavam se.